koncertno zvučenje, ali mislim da će lepo zvučati. Apsolutno. Neka to bude za ovo jutro, pesma Ima dana. Hvala. Ima dana kada ne znam šta da radim zbog ljubavi što mi stvara bol. Ja te volim tako silno da umirem. Ja te volim, a ti ne znaš to. Ako greh je u životu ljubit strasno, ja klečeći molim oproštaj, vrati meni pisma, slike što ti dadoh, vrati meni život moj. Svaka čast. Evo, jedan aplauz. Hvala i vama. Hvala i vama. Hvala. Dakle, 3. oktobar, Dom vojske, da uživate ovako kako sam ja uživala, samo mnogo duže. Ostanite uz nas.